Ćao, dobrodošli na moj kanal i u prvi video u 2019. godini. Pre svega hoću da vam čestitam novu godinu, da vam poželim puno sreće, zdravlja, ljubavi i uspeha na svim poljima. Odlučila sam da ovaj prvi video bude haul, odnosno da vam pokažem šta sam to kupila ili dobila u poslednjih nekoliko nedelja. Pre toga ću samo iskoristiti priliku da vam ispričam šta je to novo kod mene, šta se desilo sa vlogmasom i tako dalje. Tako da ovih prvih nekoliko minuta će zauzeti priča o tome i ja ću u opisu ovog videa navesti minutažu gde kreću noviteti, odnosno gde kreću proizvodi, čisto ako želite da preskočite ovaj deo da možete to da uradite. Pre svega, šta se desilo sa vlogmasom? Znate da sam planirala 31 video, objavila sam 26. Postoji nekoliko razloga zašto nisam objavila i te ostale videe do kraja decembra. Pre svega, kraj decembra sam iskoristila da se vidim sa nekim strašno dragim ljudima koje zaista, zaista dugo nisam videla i to mi je nekako bio prioritet. Osim toga, laptop mi je potpuno poludeo, odnosno potpuno se napunio, nije bilo mesta u njemu otprilike više ni za jedan video, pošto je moj laptop sad već star više od 6 godina i sve čuvam u njemu. Nisam nikad ništa dodavala od delova, memorije i slično, tako da je sad bilo krajnje vreme da se to uradi. Osim toga, strašno je sporo radio zbog svega toga, bilo je potrebno da mu se radi i sistem i sto nekih drugih čuda. Mislim, ni ne razumem se sad previše u to da bih o tome pričala. Uglavnom, laptop mi je negde 24. otišao na popravku, da tako kažem. Dodato mu je memorije, rađen mu je sistem. Još jedan novitet jeste da mi je instaliran novi program za editovanje, tako da ću sada moći nekako bolje da editujem svoje videe. Imaću dosta više opcija, imaću neke opcije koje do sada nisam imala, koje su mi bile potrebne. Vidjet ćete već sve to nekako u narednih nekoliko meseci. Vidjet ćete da li se prosto moj način editovanja promenio. Tako da mi je trebalo nekoliko dana i da se ja prilagodim prosto na taj program za editovanje. Tako da je i to negde razlog zašto nisam snimala. Još jedan razlog je to što sam upala u neko čudno raspoloženje krajem decembra. Ne nužno loše i negativno, ali čudno raspoloženje. I prosto nekako sam već u glavi bila u 2019. i planirala šta ću to raditi u 2019. Dakle, određivala svoje ciljeve, pravila planove i tako dalje. I još jedan negde možda malo manje značajan razlog, odnosno malo manje on uticao na ovo sve, to je činjenica da sam ja nekako u toku decembra, u tih 26 videa, snimila sve ono što sam negde najviše želela da snimim u toku vlogmasa. Ja sam imala još ideja, daleko od toga da nisam. Zaista do sada nisam ostajala bez ideja za vide, međutim imala sam utisak da je dosta, da je dovoljno, da je možda YouTube previše natrpan vlogmasima i da je možda vreme da stanem i da malu pauzu napravim, eto pauzu od nekih desetak dana. I mislim da mi je to bila dobra odluka jer sam nekako sumirala 2018. i spremila se za ovu 2019. godinu. Osim toga, šta sam još htela da vam kažem, htela sam da vam kažem kakvi su mi planovi za januar. U toku januara će vide izlaziti sredom i nedeljom, dakle takav je plan. Odlučila sam da budu dva videa nedeljno, a ne tri, upravo zato što sam tokom decembra strašno mnogo snimala i prosto hoću malo to da proredim. Mislim da su dva videa nedeljno sasvim ok i sasvim dovoljno. Sreda i nedelja mislim da su onako ok dani, već sam u novembru objavljivala sredom i nedeljom i to mi je bilo ok. Dalje ćemo videti od februara kako ćemo, kojim ću tempom ići i tako dalje, to ću sve usput da odlučujem, vidjet ću kakve će mi teme nadolaziti, da li će biti mnogo novih proizvoda ili neće i tako dalje, tako da eto, čisto sam želela okvirno da vam kažem, u toku januara, sredom i nedeljom će ići videi. Ovaj video je planiran za 6. januar, tako da danas kada vi ovo gledate je verovatno 6. januar. Ono što također hoću da vam spomenem jeste da još danas možete da učestvujete u nagrađivanju koje je na mom kanalu, a također i postoji jedno nagrađivanje kod mene na Instagramu i Facebooku. Znači, u opisu videa vam ostavljam sva ta nagrađivanja, učestvujte. Dakle, jedno nagrađivanje je na YouTube-u, jedan poklon, i to stvarno lep poklon, pogledajte, to je moj prošli video zapravo, posljednji u 2018.
Kažem, još danas možete učestvovati. A na Instagramu i Facebooku poklanjam jednu lepu paletu senki i jedan tečni highlighter, tako da eto, ostavljam vam i link do toga, pa učestvujte, kažem, i to važi još danas. Samo da pogledam, ovdje sam napisala da li sam želela još nešto da kažem. U suštini nisam, htela sam još samo da vam se zahvalim na tome što ste me pratili u toku vlogmasa. Znam da je nekako možda bilo previše sadržaja i zaista sam zahvalna svakom od vas što me tokom vlogmasa pratio, gledao i nadam se da su vam videi bili zanimljivi. Ja sam se zaista trudila da budu. Što se tiče mojih nekih daljih planova, rekla sam vam koliko često će ići videi. Osim toga, planiram u ovoj novoj godini nekako da poboljšam svoju opremu, da kupim kameru, da kupim možda bolje osvjetljenje i tako svašta nešto. Uglavnom, nadam se da ću to sve ostvariti, ali svakako, eto, htjela sam da vam kažem da su mi to planovi. I toliko za sada za ovo brbljanje. Mislim da sam rekla sve što je bilo potrebno, a da ne dužim sada dalje, hajde mi da pređemo na novitete. Pre svega imam ovaj predivan neseser sa nekoliko proizvoda unutra. Ovo je zapravo Nivein set koji sam ja dobila od svoje dve najbolje drugarice i potpuno su pogodile kada je izbor proizvoda koji su unutra u pitanju. Pre svega, nećete verovati, pena za kupanje, dakle Niveina, njihove nisam probala, sa rabarbarom i malinom, sa ekstraktom svile, ima 200 ml u sebi i ovdje piše da ima za više od 50 korišćenja. Strašno me zanima kakva je, čini mi se da lepo miriše, stvarno koliko mogu da osjetim, super. Javljam utiske čim probam i jedva čekam da probam, baš se radujem ovome, znate koliko volim pene za kupanje. Zatim, ovo je dezodorans Fresh Flower sa 0% aluminijumovih soli, što me zaista raduje. Ako me pratite, znate da ja generalno ovu vrstu dezodoransa ne koristim, koristim uglavnom one u stiku. Međutim, ovaj me je zainteresovao, pogotovo zato što nema aluminijumove soli. Ima ovaj patent za zaključavanje, tako da možete bez brige da ga nosite sa sobom i da ne brinete da li će da prsne negde. Također, čini mi se da lepo miriše, prsnula sam da pomirišem i dopada mi se miris. Piše i da se brzo suši, što je meni također važno. Ja zaista ne volim taj vlažan osjećaj posle dezodoransa, tako da ako ste probali, pišite mi. Ja se zaista radujem isprobavanju i kao i za sve ovo, javljam utiske čim probam. A treći proizvod, odnosno četvrti ako računamo neseser, jeste nešto što sam ja probala, dobila sam jednom uzorak u nekom od časopisa. Radi se o ovom losionu za telo, ovo je Sherry Blossom and Jojoba Oil, 200 ml ima i za normalnu do suvu kožu. Ovo savršeno miriše, miriše na trešnji cvet i u suštini u sebi ima ulje, međutim nije ni malo masno. Ja se sjećam kada sam isprobala tester ovog losiona, oduševila sam se i rekla sam sebi kupit ću ga jednom, međutim to jednom nikad nije dolazilo i eto, namestilo se da mi one to kupe, tako da baš se radujem ovome. Ja inače obožavam losione za telo, pogotovo one koji lepo mirišu, tako da evo, jedva čekam i ovo da probam i svakako hvala Tanji i Isidori. To je dakle prvi set koji imam. Drugi set koji imam da vam pokažem, sam vam spominjala u decembru i rekla sam vam da ću ga sigurno sebi poručiti. Radi se o ovom Oriflame-ovom Milk & Honey setu. Pokazujem vam poklopac, ovo je inače predivna kutija u kojoj je set došao i stvarno je kutija fenomenalno urađena i iskoristit ću je svakako nakon što izvadim ove proizvode i počnem da ih koristim. A sam set izgleda ovako, u njemu dobijate dakle Milk & Honey kremu za tuširanje, kremu za ruke i telo i toaletni sapun. U sapunu ima 75 grama, u kremi 250 ml i u ovoj kremi za tuširanje 200 ml. Ja sam već dve ovakve potrošila i ovaj proizvod je savršen. Obožavam miris ove kolekcije. Ova kolekcija je onako nekako malo više luksuzna. I ako me pratite, znate da je baš mnogo volim. Imala sam i kremu za ruke, još uvijek imam i peeling za ruke i stvarno ovo je nešto što ja baš mnogo volim. Ovaj set je mogao da se kupi, nisam sigurna da li sam to rekla, za 899 dinara u decembru i ja sam to morala da iskoristim i iako sada imam previše losiona za telo, neke vam neću ni danas ni spomenuti zato što ih već koristim, pa ćete čuti nešto o njima
utiscima o novim proizvodima, ali svakako imam sad baš dosta losjona, ali sam svakako morala ovo da poručim jer je set odličan, odličan. Još jedan proizvod kada je kozmetika u pitanju jeste ova Dr. Culić maska za lice. Ovo je 3-u-1 premium maska za lice Q10 sa kolagenom i aloe verom. Vraća elastičnost, umiruje kožu i sprečava nastanak bora za sve tipove kože. I meni se dopalo to što je ova maska u suštini za osvežavanje, za elastičnost, dakle, takođe obnavlja kožu i piše da dakle, obnavlja stanje kože od posljedica starenja, oštećenja od sunca, fleka i ožiljaka od akni. Tako da piše da deluje umirujuće, antialergijski i ublažava iritacije, tako da se baš radujem da ovo isprobam. Inače, Dr. Culić kozmetiku možete pronaći u Liliju i po apotekama. Nisam sigurna da li ih ima u DM-u, zaista ne znam. Nisam vidjela. Jednu masku ovog brenda vam poklanjam u tom nagrađivanju koje sam spomenula na početku videa, tako da eto, obavezno učestvujte. Međutim, evo jednu sam ostavila i sebi. Jedini novitet kada je šminka u pitanju jeste ova Catrice Astrology paleta. Ovo je njihova nova limitirana kolekcija. I ja mislim da do sada nisam probala Catrice senke osim onih nekih gliterastih nijansi. Pošto imamo onu paletu glitera, ovdje ima 12 senki i ima 15,6 grama. Izgleda dakle ovako, ovako se otvara, kartonsko je pakovanje, zatvara se na magnet, ima dva ogledala ovdje sa ovih strana. Ne okrećem vam direktno da vas ne zaslepim. Na ovom najlonu su nacrtani horoskopski znakovi, pošto je kao što sam rekla astrology paleta. I za svaki znak imamo po jednu nijansu. Meni se ova paleta na prvi pogled strašno dopala. Ne znam kakva će biti, kako će se pokazati. Evo, možda da vam pokažem neke swatcheve, samo moment. Ima ti sjajnih nijansi i, i meni nekako deluje obećavajuće. Ove mat nijanse su strašno mekane. Evo recimo ova tri brzinska svoča. Ova nijansa ne izgleda lepo svočovana zato što je onako tamno, tamno zelena, a na kameri deluje nekako sivo i prljavo, tako da zanemarite to, lepo izgleda ovde na svoču, ne izgleda lepo. Vidjet ćemo kako će izgledati na očima. Ovo možete naći verovatno i u Liliju i u DM-u. Mislim da će biti i u jednoj i u drugoj drugeriji. I cena ove palete je nekih 1500-1600 dinara. Meni se, moram priznati, strašno dopada ovako na pogled i na dodir, međutim nisam je probala na očima, tako da ako ste možda planirali da je kupite, možda sačekajte da je isprobam. Svakako planiram u toku januara da snimim šminkanje ovom paletom, svakako ću ovih dana početi i sa testiranjem, probaću neke od nijansi, pa ću vam javiti utiske i da li vredi kupiti ovu paletu ili ne. Za sam kraj ovog videa imam da vam pokažem dva parfema koja sam dobila za novu godinu. Pre svega Playboy Endless Night, 40 ml ima, piše da je night proof. Dakle, kao što i sam naziv govori, ovo je parfem za veče i piše da su neke od njegovih nota ruža i sandalovina. Inače, bočica izgleda ovako i moram da priznam da ja ovdje baš i ne osjetim ružu. Parfem zaista baš lepo miriše i onako drugačiji je nekako, pomalo je i slatkast, to je jedino što mogu reći za sada. Nisam ga do sad koristila, samo sam ovako prsnula da pomirišem. I moram da kažem da mi se za sada sviđa i nisam do sada viđala ovaj, mada iskreno mislim da nisam nikad imala ni jedan Playboy parfem. I za kraj Paco Rabanne Lady Million parfem koji je savršen, koji ja obožavam i koji sam imala ranije i bukvalno kad sam potrošila sve do juče, dakle nekih punih 6 godina sam ja čuvala praznu bočicu i kutiju od ovog parfema zato što sam uvek sebi govorila da je preskup, a također sam i uvek sebi govorila da ću kad zaradim kupiti sebi. Međutim, eto, dobila sam ga za novu godinu i dalje mislim da je savršen, da odlično miriše, da miriše strašno skupo i ni malo ne guši, onako je jak i prepoznatljiv.
Tako da, eto, strašno sam srećna što sam ga dobila i sa uživanjem ću ga trošiti. I to je to. To bi bili svi proizvodi koje sam imala danas da vam pokažem. Hvala vam na gledanju ovog videa. Nadam se da ćemo se lepo družiti u ovoj 2019. godini. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video ukoliko vam se dopada i naravno da se pretplatite na moj kanal. Novi video stiže već u sredu. Do tad vas ljubim i uživajte. Ćao!